U 22. kolu druge lige košarkaši Pirota opravdali su ulogu favorita u duelu sa ekipom Žarkova i zabeležili ubedljivu pobedu 89-56. Poslednju utakmicu u dresu Pirota odigrao je Lazar Ašić, koji želi da se posveti basketu 3x3. Od kluba je na poklon dobio uramljen dres sa brojem 113. Naime, ovo je bila njegova 113. utakmica za našu ekipu. U prethodnih 5 sezona ostavio neizbrisiv trag, postigao je 1577 poena i ostaće upamćen kao jedan od najboljih igrača košarkaškog kluba Pirot. Kada je sa linije za slobodna bacanja postigao svoj poslednji poen u dresu Pirota i izašao iz igre, pozdravljanje ovacijama. Meni ovo je najljepših 5 godina u karijeri koja, eto, nije mala, ja 22 godine treniram košarku, ubedljivo najljepših 5 godina i drago mi je da sam eto bar eto neki mali trag ostavio ovde, da me se sete ljudi ponekad. Eto. Sada mi je sezona 8 meseci u basketu, ja više nemam prostora, gde jako mnogo volim košarku i mnogo volim ovaj grad i klub i ove ljude ovde koji su me prihvatili kao da sam tu rođen. Stvarno bih voleo da mogu, eto, da mi se ukaže, ali prosto je tako sad, eto, ovaj drugi sport me je pritisao da više nemam prostora da igram košarku. Inače, u senci oproštaja Lazara Rašića od dresa košarkaškog kluba Pirot, da pomenemo da su najefikasniji u našem timu u ovoj pobedi bili Živanović sa 15 poena, Mladi Đorđević i Stanković sa 14, odnosno 12 poena. Evo kako utakmicu ocenjuje trener Marko Spasić. Svega morali smo ovu utakmicu da odigramo dobro defanzivno, kao što smo se dogovorili, da primimo što manji broj poena, da odgovorimo na njihovu tranziciju, to smo uspeli i, da kažem, ubedljivo savladali ekipu Žarkova. Poželio bih puno sreće u nastavku sezone i poželio bih puno sreće i u narednim sezonima. Oni su jedna korektan klub sa korektnim stručnim štabom i sve pohvale za njihov klub. U narednom kolu košarkaški klub Pirot igra u Nišu sa ekipom Konstantina.